Evo, evo, možete me pretražiti. Pa da, i treba te pretražiti, skoro si ukrao auto. A da nisam ja tebe možda ulovio dok kradeš auto? Znaš šta? Ajde, ajde nek tebe pretraži. Odi, odi nek tebe pretraži. Evo, praviš se pametan. Dolazi vamo. Vamo dođi. Dođi vamo. Ajde, diži ruke. Nema. Ništa, ja sam rekao, ništa. Što? Gospodin je malo prije bio tu s ključevima, vidjela sam ga. A šta ti imaš? Šta? A? Ajde, ajde, isprazni džepove, pokaži nam. To šta? Ti nama pokaži. Da. Joj, nemam ništa. O, šta? Grobark. Ali nisam ja... Grobark. E, sad ćete sa mnom svi u stanicu. Ajmo. Ajmo. Dolazi. Daš svi. Svi. I... Dođi, mali. Moj je život normal, ali je život...